Dobrodošli ovdje Hero 1, 2, 3 sa mojim prijateljom Leo i Pšom i sada ćemo da snimamo Dead Cup Challenge. Bacam. Dobro, bacaj bre. I dobili smo broj 4. Znači to znači da Edin, Hira stavlja... Prvi sastojak. Ne, po redu idemo. Dobro. Give. Nećeš još. Evo sada sam ja. I... To je jedan. Ja Dva. tebi. Ja ne drži. Drži mogu. I zaboravili smo žlicu. A da viš, drži. Drži žlicu. Čekaj, šta je to pekmes? Pekmes od smokve. Son of a bitch. Treba još malo. Come on! Lijepo izgleda. Foot. That's it. You. Ti si na redu. Možeš mi ja umjesto tebe? Snimaj. 1, 2 ili 3. To! Son of a bitch. Znači, No, ne, Hren. Ja žlicu. Gdje ti žlicu tu? Ja, prve ladice. Kaj? Prve ladice isto tam. Za malo, nešto učiti. Ko je tu? Tu niko. Evo ga. Ukusni hren. Dobro, dosta. Tu ostavi sam žlicu na to. Učiti. Ok, bacaš, budem ja snimala. Opet ja. Kaj to? Mast. Mast. Oh my god. Jo. Sanova sam bitch. Ti se boš zbljuval. Jebum se. Sad ja bacam, snimaj. Ujde. To! Ne! Pogledaj kaj! Fuck! Sanova! Ja se budem spovraćala od ovoga. Tomato. Fuck my life. Bilo prević. That's so good. Fuj. Ve ja. Ja ti. Why me so hard? Why? Haha. Tost. Ne tost, nego svi. Koji sam bila? Fuck my life. Fač. Da bude malo slasnije. Da ne! Dosta. I treba deti neki sok, kolu ili neki. Jer ne nešto piti. Kol budem. Sanba. Idemo po kolu.
Ja imam samo 2 sastojka, ti 4. A, to ti tako je. Jebeni život, šta možeš? Znači, meni. Do pol. Dosta, tako je meni. Fuj, god damn it. Oh my god, tebi je stvarno gadno. Čekaj da mi pokažem. Daj, idemo žlicu veliko. Čekaj, da još nisi bacila. Daj bacaj, Bože moj. Čekaj, treba dajte žlicu. Pa tu ti je žlica. Ona je Koji nema veze. A ja, još bolje. Pa no. Već snimamo 5 minuta. Pa tu žlicu si trebao. Oh my god, ti si uzbio 100%. A bu... Daj se. Dosta. Čekaj, ne možeš. To se baš zbio. Ti prvi pi. Trebaš Ne, pa još jedan. pol popiti. Pol trebaš popiti. Čekaj da vidim če te snima. Piv tome da te snima. Trebaš piti. Trebaš. Trebaš piti, baš je briga, trebaš to popiti. Beži me, sad ćemo zbljati. Ne smiješ zlijat, moraš samo bljuvat. Ja. Počeli piti, odbiješ kaj? Ja. Pogledaj ovo. Ajde pogledaj utre. To trebaš popiti, te cijel komadiće. Te komadiće trebaš popiti. Komadiće trebaš popiti. Moraš pregutati. To znači da sam ja pobjednik, kad si pljunuo. Ne. Mi je išlo na povraćanje. Ja, kaj moraš? That's it. Ajde. Manje se povraća od Mirica. Daj drži me da ja piti. Snimaj. Moram to izgledati. Ja. Ne, daj otpri vrata. Zaključeno. Da odi. Gledaj se povraća od Mirica. Da odi. Давай. Ne podiši ovo. Ti treba se naučila sjediti. Da sam moram biti. Sad će da crkneš. Moram biti budiš da bi si bio. Ja, možeš. Ne, to je... Nema veze. Ne, bude. Moram se vraćati ti. Pa sam vidio te svetlo. A vidiš tu da pijem, pogledaj kroz ovo tu. Ringo, otpri. Ajde, brže odi. Sanova. Daj, odi. Odi da se naš... Sanova. That's awesome. Sam malo. Desni čaši. Tu. Odi, Ringo. Malo kole. Dosta, Hani. To nije fair pobjeda moj. I dlaka ti je. Ti si isto pio. No, dobro. Nek vas još jednom pozdravi. Haj, čao. I vidjet ćemo se u nekom drugom klipu.